ono što čini mi se ljudima onako na prvu loptu najinteresantnije, to je to kao autorstvo. Ja volim da kažem, kad već ja pričam o knjizi, da mi se stvarno jedna velika želja, a to je da ko autorski napišem jednu knjigu sa mojim omiljenim muzičarom iz detinjstva, Aca Celtic iz Ovčeva Skelca i ja, onako u četiri ruke, što bi se reklo, i vaš Piroćanac i moj nešto Igor Krstić, koji je sjajno ilustrovao knjigu. Negde u Laguni od početka bila ta priča da je to jedna bajka za odrasle. Dvoje glavnih protagonista su staroslovenski ratnik Vukman od Divljane i Vila Kalina, koja se pojavljuje u našoj mitologiji onako u fragmentima, s tim što smo mi baš onako dali, da kažemo, da bude glavni protagonista, jedan glavni protagonista u ovoj priči. I čini mi se da je glavna poruka cele knjige da uprkos tom jednom mitološkom svetu koji nam je jako blizak, jer naša mitologija, ti neki običaji se i dan danas primenjuju u našem narodu koji datiraju iz davnina, uprkos toj magiji koju vezuju za ta davna zaboravljena vremena, mi smo negde stidlje u ovom prvom delu poručili da ne postoji magije moćne od ljubavi. Tako da, ljubav i nije možda u epskoj fantastici toliko dominantna, nekad je nema u tim pričama, ali čini mi se da, to i po rečima urednika, ne bih ja to kao autor isticao, naš urednik Srđan Krstić iz Lagune upravo taj moment stavio u prvi plan i rekao da će baš zbog tog momenta ova knjiga vrlo verovatno trajati malo duže nego što je to običaj za knjigu epske fantastike.